jutro Dana i Nemanja vama i svim našim gledocima. Nije prvoaprilska šala da će danas tokom dana temperatura biti toliko niža da će na više planinama čak biti uslova za susnežicu i vlažan sneg. U nižim predelima zemlje oblačno, mestimično uz padavine i hladnije je u odnosu na juče, pa se shodno tome i obucite. Prvi aprilski dan u našoj zemlji biće u znaku temperature između 10 i svega 14 stepeni, dakle hladnije u odnosu na poslednje martovske dane. Na planinama iznad 1200 metara, mestimično uz susnežicu i vlažan sneg, a u nižim krajevima zemlje promenljivo oblačno, povremeno uz padavine. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 10 na severu do 14 stepeni u južnim i istočnim predelima zemlje. U prestonici najviša dnevna do 13. podeljka. Sa severozapada kontinenta stigao nam je ovaj hladniji vazduh i spustio temperaturu na čitavom Balkanu. Pored našeg poluostrva, gde se prognozira kiša, padavine u vidu kiše i susnežice biće u Nemačkoj, dok najhladnije ostaje u Helsinkiju sa plus 2 stepena, a 20 više biće u Atini. Stanovnike grčke prestonice očekuje prolećna temperatura do 22. podeljka. Kod nas se već od ponedeljka očekuje razvedravanje. U utorak i sredu vrednosti će ponovo biti oko i iznad 20 stepeni. Toliko u ovom izveštaju o vremenu. Ostanite uz Dajanu i Nemanju i naše svitanje.